Dobro jutro, Borivo, i tebi i svim našim gledalcima. Kao što si rekao, mi smo u dvorištu osnovne škole Dušan Radović i vidite, u toku su časovi fizičkog vaspitanja. Moja sagovornica ovog jutra je direktorka škole Nataša Branković. Direktorka, dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro, hvala i vama. Evo, poslednji radni dan u školama pred ove prvomajske praznike. Deca su u dvorištu na časovima fizičkog, ali ono što jeste interesantno jeste da će dvorište potpuno drugačije izgledati posle adaptacije, a radovi počinju uskoro. Jeste, očekuje se početak radova na adaptaciji dvorišta. Dvorište će biti popločano, takođe će biti osvetljeno, hidrant će da se radi, biće to jedno potpuno novo i lepo dvorište. Kolika je vrednost radova i ko finansira radove? Vrednost radova je oko 27 miliona. Radove finansira gradska uprava i Ministarstvo privrede. Kada se očekuje konkretno da počnu radovi? Pa očekuje se svakog dana. Znači, vrše se pripreme oko bezbednosti dece u toku radova, tako da očekujemo da uskoro krenu radovi. Kada je predviđen rok za završetak radova? Pa rok je otprilike 2 meseca. Znači, nova školska godina biće sa novim školskim dvorištem. E sad, kada govorimo o infrastrukturnim radovima u školi, ono što je pri kraju, sada reći ćete mi, ako je kompletno završeno, jeste adaptacija fiskulturne sale, što je i tekako bilo neophodno za ovaj deo vaše obrazovne ustave. Jeste, fiskulturna sala je u potpunosti adaptirana, takođe su nabavljeni i rekviziti u vrednosti od oko 500.000. Radove i adaptaciju je finansirala Evropska unija, odnosno UNDP. Kada govorimo o drugim aktivnostima u školi, radi u školi već nekoliko godina i produženi boravak. Kakvo je interesovanje dece i da li je produženi boravak namenjen samo prvacima ili starijim đacima? Produženi boravak zakonski je namenjen samo učenicima prvog i drugog razreda, tako da mi imamo grupu heterogenu, to su učenici prvog i drugog razreda, i interesovanje roditelja i učenika je sve veće za produženi boravak i odlično radi, što me baš raduje. Koliko dece ima trenutno u boravku? Pa u boravku ima 30 dece. Mislim, ograničen je broj dece koja mogu da budu u boravku. Ono što je takođe interesantno jeste da je, možemo da kažemo, slobodno rekonstruisana školska biblioteka. Šta je sve rađeno kada se govori o, kada je reč o školskoj biblioteci i koliki je fond? Pa mi smo za biblioteku konkurisali, bili pri opštini, LPA projekat je bio po sredi, tako da smo dobili 70.000 sa tog LPA projekta i još neka sredstva dodatna smo imali, tako da smo adaptirali jednu učionicu na novu biblioteku. To je ujedno i čitaonica, tamo se drže časovi srpskog jezika i književnosti, časovi dečje štampe, tako da baš jedan lep prostor za decu i za učenje. E, ovo je doba školske godine kada su u jeku mnoga takmičenja i sada se već dolazi do onog državnog, odnosno republičkog nivoa takmičenja. Kakvi su rezultati učenika vaše škole? Mi možemo budemo zadovoljni, odnosno prezadovoljni uspesima naših učenika na ovim školskim takmičenjima. S obzirom da smo mi je najmanja škola po broju đaka u Pirotu, procentualno nama to mnogo znači i to je baš jedan veći procenat učenika koji idu na republičko takmičenje ili su već bili i imaju izuzetne nagrade od tamo. Evo, ja stvarno ne bih želela da nekog izostavim, pa ću zato pročitati. Recimo, prvo mesto, prvo u okrugu je iz istorije Milica Kostić, učenica petog razreda, prvo u okrugu, prvo mesto. Drugu nagradu i treću nagradu iz biologije imaju Snežana Zdravković i Jovana Ignjatović i imaju plasman na republičko takmičenje. Janko Stefanović, Luka Mitić i Veljko Najdanović su bili prvi, prvu nagradu su imali na okružnom takmičenju iz fizike. Luka Mitić i Janko Stefanović su išli dalje i evo sad u subotu je bilo republičko takmičenje iz fizike. Janko Stefanović, učenik našeg šestog razreda, je osvojio 100 poena i ne prvu nagradu, nego prvo mesto. Moram da istaknem, prva nagrada i prvo mesto se razlikuje. Prvo, drugo i treće mesto su u stvari prva tri najbolja rezultata od svih
rezultata na takmičenju republičkom i oni se vrednuju posle kad bude završni ispit, dodaju se poeni. Dok prva nagrada i svaka nagrada je skor nekih poena. U toku je i upis prvaka u svim školama, kako protiče upis u vašoj školi? Pa krenuo je upis, dolaze roditelji, upisuju decu, testiraju se deca, znači upis je u toku. Samo da ne izostavim, 10 naših učenika se plasiralo za republičko takmičenje iz tehničkog, tako da uskoro će biti i republičko takmičenje iz tehničkog. Uspeh učenika iz svih oblasti, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Dakle, čuli ste, učenici osnovne škole Dušan Radović postižu odlične rezultate na takmičenjima iz nekoliko predmeta, da samo da kažemo da će učenik 6. razreda Janko Stefanović, koji je osvojio prvo mesto na republičkom takmičenju iz fizike, biti gost Hronike okruga od 18:30 sa svojim nastavnicima fizike i matematike. Studio.